To je svašta, da mi neko pričao ne bi bilo. Da, ono znam da se negdje penje na travu, ali... Ovo nije stablo, ovo je onak grmić. Pa da, Drinković... A vidi ti to u manekensku pozu. Vidi ovog malog pametnog, on s ovih donjih grana hvata bobice, što je ovaj strgao. Ma mali je pametno. Sad je ovo. Vidi. Vidi. On malo i granu jede. Da, sve. Možemo to zubno nitka. Alo, dečko, se nalaziš? Bježi za šljive. Vidi Majo, kako mi je sjada. Ajde dođi ti budi pametan, imaš i tu samo